Da li se čovek rađa kao ubica ili to postaje? Ja krivično delo nisam nikad priznala. Ni u istrazi, ni u zatvoru, ni posle zatvora. Kod nas žene najčešće čine krivična dela krađa. To su mada ima i žena koje počine i ta teška krivična dela ubistva. Znači, raspon je veliki od krađa, koja su najčešće, do tih teških i svirepih ubistava. Sredina neminovno jako utiče na ono što ćemo mi postati. Kad je pročitana presuda da sam osuđena na 5 godina zatvora, a drugo okrivljeni na 4, naravno da u tom momentu sam pomislila da se svet srušio. Nikad nisam ubio. Kako je Jelisaveta Nedeljkov, medicinska sestra, sada u penziji, prošla put od nekog ko poštuje Hipokratovu zakletvu do ubice? Godine u zatvoru bile su lakše od, kako kaže, nepravde koju je doživela. Ja sam Jelisaveta Nedeljkov iz Novog Sada. 2011. godine sam osuđena na 5 godina zatvora, koje sam provela u kazneno-popravnom Zavodu za žene u Požarevcu za krivično delo nanošenje teških telesnih povreda sa smrtnim ishodom. Žene, učinioci krivičnih dela su u 90% slučajeva zavisnici ili od psihoaktivnih supstanci ili od alkohola. Znači, to je sigurno da su u pitanju zavisnici od nekih od tih supstanci. I da u tim, da kažem, stanjima svojim počine krivična dela. Sagledavajući iz neke globalne, sa neke globalne strane, žena da, se bavila humanim poslom, a onda s druge strane se našla u takvim životnim okolnostima da ona bude neko koje počini neko najteže delo. Opet kažem sa jednim velikim otklonom, zato što ja ne mogu da sudim i nisam sigurna da se to tako desilo, ali ako jeste, opet sada s druge strane pričamo o onoj ljudskoj prirodi svakog čoveka koji počini nešto loše. Dakle, i kroz veru, i kroz psihologiju, i kroz i astrologiju, i kroz razne druge nauke i da kažemo kvazi nauke, uvek pričamo o onom dobrom zrnu koje svi posjedujemo. Ja sam sigurna, radeći s ljudima, da to zrno posjeduje svako, čak i onaj ubica koji zaista to svesno uradi, bez predumišljaja. Pitanje je da li smo kao društvo, kao porodica primarna, kao ljudi uspjeli da isprovociramo ono dobro u čoveku. Dakle, i veoma često se desi da su ljudi koji su počinili teške zločine zapravo duboki emotivci i ljudi koji se teško nose sa sopstvenim frustracijama, sa nezadovoljenjem sopstvenih potreba, sa nezadovoljenjem krucijalne potrebe, to je potreba za pripadanjem ljubavlju. Dakle, to kada se nekada oduzme nekome i onaj ko je zaista iznutra mekan i ima empatiju i emociju, može da se pretvori u nešto sasvim drugo. Posle završetka karijere u zdravstvu i posle odlaska u penziju, sada bivšu osuđenicu snašla je, najblaže rečeno, katastrofa. Tokom svađe s prijateljem, bivšim bokserom, došlo je do obračuna koji se završio tragično po njenog prijatelja. Te kritične noći dogodila mi se savršena oluja. Naime, druženje u alkoholisanom stanju je pošlo po zlu. Napao me je moj poznanik, fizički me je napao, pesnicama u glavu. On je inače bivši bokser, gde nisam imala šanse da se odbranim, a odbranio me moj partner, koji je bio takođe prisutan. Kada bi preveli u neki, da kažem, ajde, psihoterapijski, psihološki jezik, dugo trpljenje izaziva patologiju. To isto kada ste dugo bolesni, a ne lečite se. Vi ćete sigurno i u jednom trenutku umreti. Dakle, i kada su pitanja duše, pitanja karaktera, pitanja psihe u pitanju, nikada se ništa ne desi preko noći. I nikada nije se nešto desilo bez razloga. Da dugo godina pre toga nije akumuliralo
i negde se nagomilavalo u osobi. Pa ne dešava se baš često da žena počini ubistvo. Inače su žene ređe, da kažem, učinioci teških krivičnih dela u odnosu na muškarce, ne samo u Srbiji, nego i svuda u svetu. Obično, mislim, u praksi je pokazala da to neko, da kažem, dug vremenski period trpljenja nekog nasilja ili neke određene situacije na koju se nije adekvatno odgovorilo i onda kulminira, da kažem, izvršenjem tako teškog krivičnog dela ubistva. Kada dođe do strašnih stvari, kada dođe do zločina, kada dođe do ubistva, zaista je to ona kap koja je prelila čašu. To mogu da budu banalni događaji. Veoma često pričamo o događajima koji nisu toliko upečatljivi, a koji su isprovocirali osobu da nanese teške povrede sebi ili drugima. I to kad pričamo i o suicidu, to je vrlo, vrlo slična tematika. Dakle, svi oni faktori o kojima pričamo, faktori sredine, faktori našeg odrastanja, učenja po modelu, porodice koja nas je negde iznedrila, dala oslonac ili ne dala taj oslonac koji nam je toliko važan, svakako utiče na to da li ćemo mi sutra, ko ćemo mi postati sutra. Mnogo alkohola, nekontrolisano ponašanje, poverenje pogrešnoj osobi odvelo je Jelisavetu pravo iza brave. Oštećeni moj partner i ja se to kritično veče nismo prvi put družili. Oštećeni je bio moj komšija i prijatelj. Ajde, ne baš najbolji prijatelj, ali poznavali smo se više od 10 godina. A partnera sam poznavala više od 15 godina i povremeno smo bili u romantičnoj vezi. Oštećeni, ceo konflikt se dogodio zbog toga što je oštećeni mi ukrao mobilni telefon sa sve snimcima i slikama trudne ćerke i mog tek rođenog unuka i ja sam ga molila da mi vrati telefon. On rekao, nisam uzeo. Ali malo pre je bio telefon tu i odjednom ga nema. Na to moje traženje, molim te, vrati mi telefon, ajde. On je pesnicom mene udario u glavu. Kako bi ja taj čin mogla da objasnim? Možda je oštećeni se osetio potcenjenim što sam ja u vezi sa drugo okrivljenim, što smo se u to vreme ređe viđali, što nismo više vremena provodili zajedno. Možda se osetio povređenim, ali ja ipak mislim da je količina alkohola doprinela toj eskalaciji. Mnogo smo popili i oštećeni i ja, a moj partner nije, on je bio potpuno trezan. Alkohol je ono što je dovelo do tog besa, do tih udaraca i do tog nasilja. Kada pričamo uopšte o kriminalu, kriminalitetu, o kriminogenom ponašanju, uvek pričamo i o bolestima zavisnosti. Oni nekako, te bolesti i zavisnosti nekako idu udružene uvek u paru sa svim tim nedelima, prestupima koje ti ljudi čine. Dakle, alkoholizam sam po sebi je jedna vrlo ozbiljna, daj da kažem, bolest, jer je zaista i uvedena kao bolest. I nije bolest samo pojedinca. Alkoholizam je bolest cijele porodice. Alkoholizam je bolest društva. To nije pitanje samo tog čoveka. To je pitanje celokupne njegove okoline. To je pitanje njegovog grada, njegove države u kojoj živi. Pokojni bokser imao je teške povrede, prelome ruke, noge. Umro je posle 4 dana od nemilog događaja, a Jelisavetu i njenog dečka uhapsili su ubrzo. Čovek oštećeni koji je imao polomljenu nogu i polomljenu ruku uopšte nije trebao da umre. Ja sam hiruška sestra u penziji i izvesno vreme sam radila na ortopediji. Retko se dešava, skoro nikad, da pacijent koji od jedinih teških povreda ima polomljenu ruku i nogu umre od masovne masne embolije. Ovo se dogodilo kod oštećenog, iako u istoriji bolesti i načinu lečenja
on pokazuje znake masne embolije, ali niko od lekara i stručnog osoblja ne reaguje. Čak zadnjeg dana njegovog života u konzilijarni pregled dolazi pulmolog, kome bi moralo biti očito, očigledno, da pacijentu nešto nije u redu sa disanjem, sa plućnim aparatom, odnosno disajnim aparatom, koji kaže da mu je CT, znači kompjuterizowana tomografija grudnog koša u redu i da pulmološka terapija nije potrebna. Znači, pacijent ne dobija ni jedan lek koji se tiče njegovog disanja i u 5 sati popodne tog dana umire od masovne masne embolije. Znate, da je u pitanju tromboembolija, da se kaže da se to desilo naprasno. Ne. Masna embolija mora da se razvija i svaki lekar treba da vidi nastanak, početak. Žene su svakako, mi kažemo, nežniji pol. Nežniji pol u tom fizičkom smislu. Ali mislim da su žene samim tim darom, biološkim darom da rađaju, da stvaraju novi život, ipak jače iznutra, emotivno. Pa možemo sada ako debatujemo i fizički. I zapravo jeste, žene se nekada neće počiniti upravo zato što su stvoriteljice života, da kažem negde, one koje produžavaju vrstu, možda će se ređe odmetnuti na taj čin napada, osim ako nisu zaista ugrožene. U policijskoj stanici mi je izmereno 4,47 promila alkohola u krvi i oštećeni i ja smo završili u urgentnom centru. Oštećeni nakon te tuče sa mojim partnerom, sa polomljenom nogom i polomljenom rukom, a ja sa teškim povredama glave. Mi u našem podneblju alkoholizam banalizujemo vrlo često i od malih nogu deci negde tradicionalno dajemo flašu u ruke i slikamo ih za rođendane, za proslave, slave. Prosto na neki način se igramo. A onda kada ta igra pređe granicu i kada taj mladi čovjek zaista počne da pije do te mere da više ne može da prestane, a onda uz to ide naravno i razni drugi prestupi društveni, od sitnih krađa do nasilja i ostalih stvari, pa i do smrtnih ishoda. Imamo puno nasilja u porodicama koje su upravo, čiji je uzrok alkoholizam. Onda se zaista nalazimo na jednom bespuću, onda ne znamo kuda i šta dalje. Dakle, zaista treba pooštriti kaznenu politiku kada je alkoholizam u pitanju. Zaista ne treba davati i dozvoljavati da maloletna deca, maloletni ljudi kupuju alkohol. I treba da ta propaganda bude vrlo vidljivija nego što je sada. To veče nismo bili zadržani u policiji, nego je posle 4 dana oštećeni u bolnici umro. I tada su policajci došli i uhapsili nas oboje. Policijski pritvor, to je zadržavanje od strane policijskih službenika, traje najduže 48 sati i to su pritvorske jedinice u sklopu policijske stanice do momenta dok se lice ne izvede na saslušanje kod tužioca. U optužnom predlogu ja sam klasifikovana kao prvo okrivljena, a moj partner kao drugo okrivljeni. Sudski postupak je tekao godinu dana, skoro godinu dana, i u tom sudskom postupku dogodile su se neke stvari za koje ja tada pravno neuka, i sada sam pravno neuka, ali sam mnogo čitala u to vreme, a i kasnije. U tom sudskom postupku su se dogodile mnoge stvari koje nisu u skladu sa krivičnim zakonom Srbije. Jedna od tih stvari je veštačenje lekara neuropsihijatra, gde alkoholemiju, moju alkoholemiju od 4,47
promila tumači kao srednji stepen pijanstva, a uračunljivost, odnosno sposobnost da shvatim značaj svoga dela, smanjenu, ali ne u bitnom stepenu. Ukoliko neko ima 4 koma nešto promila alkohola u krvi, on je u nekom, da kažem, u besvesnom stanju kome i teško da u takvom stanju može da učini krivično delo ubistva, pogotovo prema osobi drugoj koja je, pretpostavljamo, u svesnijem stanju. Alkohemija, reč koju će bivša zatvorenica dugo pamtiti. Drugi veštak, takođe neuropsihijatar, ovu alkoholemiju veštači kao inkompatibilnu sa životom. Zbog neusaglašenosti ova dva lekara, postupajući sudija, alkoholemiju koja spada u dokazne radnje policije i koja je izmerena u policijskoj stanici, odbacuje sa obrazloženjem da je alkomer bio neispravan, što smatram da je jedan službeni propust postupajućeg sudije. Potom se, jel da, mora sada naći u kom tom stepenu alkoholemije sam ja bila, pa mi se nalaže da po sećanju kažem koliko sam pića popila. Inače, taj način procene alkoholemije u bilo koje osobe jedan od najnepouzdanijih, odnosno ne jedan od najnepouzdaniji način određivanja alkoholemije. Jer ja u tom stanju teškog pijanstva nisam mogla da se setim koliko sam količinski popila alkohola. Da bi druga alkoholemija iznosila 2,99 promila, znači po mom kazivanju, i tu bih volela da čujem mišljenje nekog advokata za krivično pravo, koju isti veštak neuropsihijatar ovog puta tumači kao teško pijanstvo, a moju uračunljivost smanjenu u bitnom stepenu. Znači, dve različite alkoholemije, jedna skoro duplo niža je sada u pravnom smislu teža od one koju je izmerila policija. To je jedan moment koji nije ispravljen u sudskom postupku. Ono što znam da u smislu protivurečnosti izjava veštaka treba da se odredi novi veštak ili da se opet sve to da konzilijum lekara na veštačenje. Jelisaveta je otvoreno pričala o kobnoj noći, suđenju, izdaji. Smrt oštećenog sam saznala od zajedničkog prijatelja koji me je nazvao telefonom i rekao da je oštećeni preminuo u bolnici. Policija je došla u moj stan. Nije bilo nikakvih incidenata. Rekli su mi da moram da pođem u policijsku stanicu, a drugo okrivljenog su pronašli na poslu, pa smo tako zajedno otišli u policijsku stanicu. Odatle su nas proveli kod istražnog sudije. Sad neslavno moram priznati da sam i tada, znači 10 dana posle događaja, ja isto bila u alkoholisanom stanju. Bliže rečeno, bila sam u predelirantnom stanju, jer je to konstatovao neuropsihijatar kod koga su me odmah odveli nakon davanja iskaza kod istražnog sudije. Mada, vidite, osumnjičeni i pritvorenik imaju prava svoja, ja tada to nisam znala, nisu me uopšte trebali saslušavati u tom stanju. Jako je važno kako se odnosimo prema ljudima koji su na ovakav način pokušali da reše neke probleme u životu. I mislim da je, ako želimo zdravo društvo, ako želimo društvo koje pravi dobre ljude, korisne ljude, moramo da mislimo o adekvatnosti kazne koju upućujemo takvim ljudima. Mene su odmah odveli kod neuropsihijatra koji je konstatovao predelirantno stanje
i odatle odmah u Beogradu u centralnu zatvorsku bolnicu gde sam otišla na detoksikaciju i tamo bila 12 dana. U centralnoj zatvorskoj bolnici medicinsko osoblje i straža ophodili su se prema meni sasvim korektno, što ću kasnije reći i za zatvor. Posle tih provedenih 12 dana u centralnoj zatvorskoj bolnici, vraćaju me nazad u pritvor na Klisu kod nas u Novi Sad, gde sam provela 2 meseca. Svako lišenje slobode utiče negativno na pojedinca, u smislu taj zatvoreni prostor, izolacija od svega, znači neki, malo da kažem, nehumaniji uslovi u odnosu na uslove na koje je to lice naviklo da boravi. Tako da ostavlja i posledice i verovatno je samo po sebi stresno momenat oduzimanja slobode. U pritvoru su vam 4-krevetne sobe, mali sanitarni čvor sa WC-om, čučavcem i lavabom, nema tuša. Tuširanje je 2 puta nedeljno kad nas komandirice odvode u kupatilo gde se tuširamo. Međutim, žene se snađu. Zatvori ovakvi kakvi jesu kod nas, koliko ja mogu da vidim i koliko ja imam, da kažem, taj neki minimalni uvid u to, zapravo jesu sve, samo nisu humani. A s druge strane, ako želimo nekog da kaznimo za nedelo, ne možemo ga kažnjavati nedelima. Nasilje ne možemo da rehabilitujemo nasiljem, odnosno nasilje ne možemo da sprečimo nasiljem. To su neke važne činjenice od kojih treba da se držimo. Skandinavske zemlje su smanjile svoju stopu zatvorenika u zatvorima upravo zbog toga što su neka dela nisu procesuirali. Zaista je važno kakva je procena ličnosti te osobe. Da li je to osoba koja je zaista imala dugi niz godina pre sitnije prestupe pa je polako ušla u, da kažem, u neka teža dela. Da li je to osoba kojoj se ovo prvi put dešava? Dakle, moramo da imamo opet otklon prema takvim ljudima. Opet zbog one činjenice, zbog one važne stavke, zbog kojeg sve to postoji, a postoji upravo da bi nedelo bilo kažnjeno i da se više nikad ne bi dogodilo. U toku suđenja ja sam uplašena. Ne znam ko je ko, šta smem da kažem, kome smem da kažem. Niko me nije uputio u prava osuđenika. Pravila sam puškice da dodajem advokatu po službenoj dužnosti da ja njemu kažem šta bi on trebao da pita, dok mi u toku suđenja nije rekao pa pitajte ga sami. Znači, o tim pravima ništa nisam znala. Od svedoka nema nikog, tu smo samo drugo okrivljeni i ja. Za neuropsihijatra veštaka sam rekla, za veštaka obducenta sam takođe rekla. Tada nisam ni znala, međutim, trebalo je da se pojavi. Iskaz drugo okrivljenog glasi otprilike ovako. Da, on je nju napao i ja sam ga 2 puta udario i on je pao na pod, na leđa i posle toga je ona, ja, jel, sam nastavila da ga udaram šipkom, pa sam šipku odbacila. Ono što je sudija trebalo da zaključi iz obdukcionog nalaza je da je oštećeni imao 37 udaraca raspoređenih po celom telu, 17 od tih 37 na leđima, na kojima je ležao kad sam ga navodno ja udarala, a samo 2 od drugo okrivljenog. Znači da to nije tačno, već po samoj
klasifikaciji udaraca. Ako sam ja poslednja držala šipku, zar ne bi trebalo da su moji otisci i moji DNK na njima? Ta šipka nikad nije dospela na sudsko ročište. Nikada. Uzeti su biološki tragovi gde je bilo krvi, na mestima gde je bilo krvi. I tu je kontradiktorna izjava drugog okrivljenog, da je okrivljeni ležao u kuhinji, a ne ležao je u sobi, jer po slikama vrlo visprenih i detaljnih policijskih službenika sve je ovekovečeno i sve imam. Kad su najteži zločini u pitanju, svakako da, pored, ajde da kažem, te doze humanosti koje negde moramo da posjedujemo, s druge strane moramo da razmišljamo o tome da li smo i kako napravili kaznu i da li je ta kazna adekvatna, srazmerna onome što je taj neki počinio. I ono što je svrha kazne zapravo, da li je ta svrha ispunjena, da li se taj čovjek zapravo zaista promenio i da li je spreman da se vrati u društvo. Na koje načine to treba da radimo? Koji su to mehanizmi koji čoveka, koji iz, opet kažem, iz bilo kojih pobuda, o kojima možda ništa ne znamo, učini nešto ovako, što je evidentno kažnjivo i od toga naravno ne možemo da odstupimo, ali s druge strane se pitamo šta je ono što ostaje na kraju, šta je ono što je nama potrebno kao društvu, da li nam je potrebno da ne rehabilitujemo ni jednog prestupnika, ni jednog ubicu, ili nam je važno da ga ipak integrišemo u društvo i da mu ponudimo mogućnost da živi normalno. Da iz svoje negde ličnosti izvuče ono što je najzdravije, ono što je negde ipak dobrota i empatija. E, to je veliki zadatak, ne samo na nama stručnjacima, nego to je veliki zadatak na celom društvu. Da sačuvamo i da očuvamo zdravu sredinu i da opstanemo zapravo. Sudska presuda zasnovana na iskazu drugo okrivljeno, odnosno na iskazu mog partnera, koji me je odbranio, to je tačno, odbranio me je, ali je u toku sudskog postupka rekao da sam oštećenog i ja udarala. Ne rukama, predmetom koji je policija oduzela i koji se i dan danas nalazi u kriminalističko-tehničkoj laboratoriji u policiji. Ovo pominjem iz razloga što u toku sudskog postupka nijedan put nije zatražena analiza oduzetih predmeta i tragova, niti je u postupku došlo do momenta da se oruđe izvršenja krivičnog dela, biološki tragovi, analiziraju. O tome me je obavestila novosadska policija kad sam već bila u zatvoru. Znači, osnovne stvari koje svi mi treba da znamo, a kamoli advokati, sudski veštaci i sudije su, ako jedan učesnik kaže jeste ga udarala, a ja kažem nisam ga ni pipnula, sama rekonstrukcija događaja može da pokaže da li je to istina ili ne. Broj i način povreda zadobijenih koje je oštećen i zadobio, uopšte se ne slažu sa iskazom drugog okrivljenog koji je rekao da sam ja pomenutu šipku držala u ruci. Zatvor, sankcije, zatvorske sankcije, uopšte cijela procedura tu, od suđenja do ulaska, jel tako, u zatvorsku jedinicu je jedna velika trauma kako za to lice, tako i za sve, čitavu njegovu porodicu i sve one ljude koji su na neki način njemu bliski. Dakle, to svakako i sigurno ostavlja trag. Ali ono što bi ja želela da to bude na kraju pozitivan trag koji će negde, ukoliko je lice, a opet kažem, moramo da verujemo tužilaštvu, moramo da verujemo sudu da je presuda i da je sve ono što je negde dosuđeno ovoj ženi istina, mi moramo da shvatimo da zatvor treba da bude mesto gde će ona shvatiti, ne samo ona, bilo ko, osvestiti šta je ono što više nikada ne treba da čini. I da zaista sve te pozitivne stvari, a vezuju nas naravno ljubav prema porodici, prema deci, negde budu zaista motivacija da svako od nas, pa čak i ova gospođa koja je u zrelim godinama, negde
kanališe tu svoju energiju ka eto, svojoj porodici, ka svom unučetu i ka svojim bliskim srodnicima? Smatrala sam da elementarnom logikom se može zaključiti da je to, čak i ako sam ljuta na drugookrivljenog, bila zaista samoodbrana. Jer i u presudi je opisan napad oštećenog na mene. Posle izricanja presude ne ide se odmah u zatvor. Ostaje se kući do poziva za izdržavanje kazne. Kad sam ja dobila prvi poziv za izdržavanje kazne, zbog zdravstvenog stanja svog, uspela sam odlazak u zatvor da odložim pune 2,5 godine. Odlaganje kazne zatvora može da se ostvari baš iz tih razloga što ste naveli, zdravstveni kao jedan od razloga za odlaganje i izvršenje kazne. Tu se dostavlja medicinska dokumentacija na osnovu koje se traži odlaganje i sudski veštaci na osnovu te dokumentacije veštače da li to lice zaista bi trenutnim lišenjem slobode, odnosno odlaskom na izdržavanje, doprineo na pogoršanju svog zdravstvenog stanja. E onda u tim situacijama ukoliko komisija veštaka utvrdi da bi to bilo na štetu osuđenika, dozvoljava do 3 meseca odlaganja izvršenja zatvorske kazne. 2016. godine u februaru stižem u kazneno-popravni zavod za žene u Požarevcu. Dopratile su me moj prijatelj, moja ćerka i unuk. I ta vrata kad se zatvore, onda do kraja kazne nema otvaranja. Za 5 godina, odnosno 4 godine i 9 meseci, jel, koliko sam tamo provela, ne mogu reći da se osoblje, ne bih rekla osoblje, straža, komandiri, komandirice, civilna lica zaposlena u zatvoru, nisu prema meni ophodili korektno. Imala sam tu sreću da sam u pritvoru upoznala jednu ženu koja je, dok ja nisam otišla u zatvor, već odslužila svoju kaznu. Pa sam iz prve ruke saznala na šta treba da se pripremi. A ono što bih rekla je jedno detaljno psihološko pripremanje. Nije zatvor tuča, nema u zatvoru zlostavljanja, koliko u saniranju i sputavanju agresivnih osuđenica prema disciplinovanim i korektnim osuđenicama se i zaposleni ponašaju isto tako. I ja otvorenog srca kažem da sam tih 5 godina provela bez ikakvih incidenata i bilo kakvog maltretiranja. To je ponuđeno svima da sarađuju, da su odgovorne, da poštuju kućni red i nema razlike u tome šta je ko učinio. U smislu toga da smo sve tu, ne može se uperiti prstom u nekog pa reći ej, ti si podvodila decu, pa psovati, pa ili ti si ubila ovo, ne. Sve su žene tu zato što su osuđene, sve su žene tu zato što im je napisana presuda i došle su na jedino mesto gde će tu kaznu izdržati. Požarevački zatvor Zabela, odvojen za muškarci i žene, veliko iskustvo za nekog koji je prvi put u kazamatu. Kad sam došla u zatvor, nisam znala ni kako treba, ni šta treba. Po dolasku u zatvor smeštaju vas u jednu veliku spavaonu u kojoj ima nekih 20 kreveta sa velikim dnevnim boravkom i sanitarnim čvorom i tu su
znači tu su osuđenice koje kroče u zatvor. To je karantin i pod stalnim nadzorom je taj deo. Karantin u zatvoru, to je ono prvo vreme kada je lice lišeno slobode, određen mu je pritvor i to je taj prvi boravak dok se ne raspodeli u koji blok pripada. U tom periodu od 15 do mesec dana i psiholozi i zaposleni prate ponašanje osuđenica i na osnovu toga, što je vrlo važno, određuju i po visini kazne, do duše, određuju u koji paviljon će osuđenica biti raspoređena. Tu su me odmah drugi dan opljačkali. Nisam znala nikakva pravila, verovala sam. Znamo i gledajući filmove, vrlo je to onako, da kažem, autentično prikazano da postoje unutrašnji klanovi koji negde rukovode celim sistemom tog zatvorskog kruga i da je jako teško tu opstati, jako je teško na neke legitimne, legalne načine doći do svog sopstvenog spasenja. Dakle, mislim da se neki zatvorenici možda izađu još gori nego što su bili pre toga. Upravo zbog toga što su možda programi previše opterećeni. Možda nema dovoljno osoblja koje bi radili sa zatvorenicima. Nemamo dovoljno, verovatno, ni kapaciteta. To su sad neki podaci koje verovatno znaju oni koji se bave kriminalitetima. Ono što ja negde sa spoljne strane vidim, a razgovarajući sa mladim ljudima koji su bili u sukobu sa zakonom, da je zaista dođu još ljući nego što su bili kada su otišli. Da ću videti toliko kriminalnih, jel da, osoba, bilo mi je strašno. Međutim, u prvim kontaktima mojim sa drugim osuđenicama, pa ja nisam znala ko je ko, a i da sam znala, pa sve su to dobrodošla. Sve su to žene, devojke, normalne. Ako su ubile, opljačkale, prevarile, nisu prestale da budu vaspitane i drugarski nastrojene. Ko zna šta je koga nateralo da počini neko ubistvo? Ne opravdavam, naopako. Uvek ima drugo rešenje, ali dobrodošlica mi je ukazana i ja te žene nisam gledala kao ubice dok većina sama kaže. E, zašto si ti došla? Ja kažem, onda ona meni kaže. E, ja sam ubila moga muža, toliko me je maltretirao, ubila sam ga i zapurpenisala sam ga ispod stepeništa, majkom u njegovu 7,5 sati su ga vadili. Pa to dođe neki crni humor ili prihvatanje tih 20 godina koje mora da provede u tome. Ima mnogo šala na taj račun, na račun tih. Znam baku koja je ubila sina. Da li možete da pojmite to? A morala je. Toliko je zlostavljao njenu ćerku i unuka da je morala. Poznajem ženu, profesora sociologije, koju je muž 30 godina maltretirao. 30 godina je trpela. Pa svako normalan će upitati što se nije razvela. Kako kad se plašila, kad ju je pratio, kad ju je toliko ožiljaka, toliko fizičkog bola, da je u jednom momentu poludela i ubila ga tegom za vežbanje. A kaže, kad sam krenula, nisam mogla da stanem. I ona služi svoju kaznu. Poznajem jednu dragu devojku. Vrlo mi je draga. Ubila je Makroa sa 2 fingera, sa 2 vešalice.
jeste, droga je u pitanju, jeste, makro je u pitanju, jeste, ubistvo nije rešenje, ali ubila ga je sa dve vešalice. A jedna je ubila muža zato što je rekao da ne zna da puca, pa mu je pukla pravo u čelo. Različite, različite sudbine. Ja znam žene koje su trpile nasilje dugi niz godina, pa su na kraju počinile zločin tako što su se rešile svog nasilnika i tako što su izvršile ubistvo. Naravno da ubistvo ništa ne opravdava, ali ovo je sve negde dugi niz godina akumuliralo u ličnosti te žene, pa je onda došao trenutak da to negde ispolji na, naravno, neadekvatan način. Velik je procenat tih koje startuju sa tim da plakanje, kukanje, moljakanje, bes, revolt, nedisciplina, nasilje mogu nešto da promene, grdno se varaju. Ništa od toga ne može da skrati kaznu. Pa prema tome, moramo sarađivati. A u ženskom zatvoru je posao, slobodno vreme i odmor jako dobro organizovan. Prosto, znate, dogodi se neka vrsta stokholmskog sindroma. Zatvor vas je zatočio, a vi ga na neki način zavolite. Kako zavolite? Pa zato što svaki dan koji prođe u radu, u aktivnostima, daje manje vremena za razmišljanje. Moji su kući, ja sam u zatvoru. Moji su kući, moji voljeni su kući. Hoće li im se nešto desiti? Pa ja ne mogu da odem. Ne. Samo angažovanje, čvrsto u glavi, jedan neprekidni balans, balans prema osuđenicama, balans prema straži, i one su ljudi, i oni su ljudi sa svim svojim problemima, neki manje dobri, neki više dobri, neki grublji, neki fleksibilniji, neki donesu od kuće u zatvor, kao i svuda, probleme nekih ostave pred vratima. Znači, jedan neprekidni balans na tankoj liniji, ne zameriti se ni osuđenicima, a ni straži. Kod nas postoji samo jedan zatvor za osuđenice, a to je ženski zatvor u Kazneno-popravnom zavodu Požarevac, i to je jedini zatvor na teritoriji Srbije. Dakle, tu se nalaze i punoletne osuđenice krivičnih dela, maloletne i prekršajne osuđenice. I s tim da imaju posebne prostorije za žene koje su osuđene za krivičan del, a održavaju trudnoću ili su sa malim bebama, oni se nalaze u zasebnim prostorijama, isto u okviru ženskog zatvora Požarevac. S tim da je zatvor renoviran od 2017. do 2019. godine, izrađena je nova zgrada koju je u većinu Evropska unija finansirala. I sad su daleko bolji uslovi za izdržavanje kazna kad su u pitanju ženska lica. Zatvor je inače podeljen na pet paviljona. Prvi i drugi paviljon su zatvoreni paviljoni. Treći i četvrti su poluotvoreni paviljoni. I peti paviljon je otvoreni paviljon. Tu su uglavnom kratke kazne ili osuđenice koje su već toliko napredovale u programu resocijalizacije da su ostvarile da mogu slobodno da se kreću i imaju mnogo povlastica. Mnoge povlastice se dobijaju, ali kasnije. Najozloglašeniji je prvi paviljon.
Pa, uslovi u ženskim zatvorima se ne razlikuju mnogo od uslova u zatvorima gde borave muški osuđenici. Žene, osim ovog dela što sam navela za trudne žene koje su osuđene ili žene sa bebama, u drugom delu one imaju ista prava i obaveze kao i osuđenici muškog pola, s tim da imaju i neke, da kažem, obuke, šivenje, krojenje, pokušavaju da ih osposobe za rad i za normalan život po izlasku iz zavoda. Radna angažovanost u zatvoru je važna stvar, vrlo važna. I ona i te kako može da utiče na rehabilitaciju zatvorenika. Dakle, ukoliko im se pruži mogućnost da se ispoljavaju u umetničkoj sferi, u nekim zanatima, u bilo kakvim fizičkim radnjama, naravno da im se pruža da je to ventil iz koga može puno da se izvuče. To je način da im se približi onaj koji želi da im pomogne. To je način da oni sebe upoznaju. Veoma često se desi da su oni koji su u zatvoru naučili neki zanat ili u zatvoru počeli da slikaju, da su nastavili posle toga da isto to rade. Dakle, eto jedne prilike da vidite da svako od nas može da stvara nešto pozitivno. U ženskom zatvoru isto postoji više tretmana. Dakle, imamo zatvoreni tip zatvora, imamo poluotvoreni i otvoreni tip. Ti tretmani se jednom u 6 meseci menjaju, odnosno ispituju se da li je došlo do promenjenih nekih okolnosti, da li lice osuđenica zaslužuje da pređe u neki, da kažem, lakši, bolji tretman za nju. Znate šta, odmah na početku bih htela da kažem, što se paviljona tiče, sve se mi upoznamo, iako smo fizički odvojene po paviljonima. Sve se pozdravljamo, činimo jedna drugoj sitne usluge, sve to prolazi i da vidi straže i da ne vidi. Ali ovako, govoreći, prvi paviljon je najozlogašeniji. Zašto? U prvom paviljonu su uglavnom povratnice. Veliki procenat, sada mislim na broj osuđenica u zatvoru, veliki procenat su povratnici. I to je najstrašnije što su te devojke, devojčice, to su sve mlade narkomanke, odnosno bave se trgovinom narkoticima i nedozvoljenom trgovinom, jel da, i stavljanjem u promet opojnih droga. Neće policija uhapsiti narkomana koga vidi na ulici. Ne, ali će uhapsiti ono ko mu je prodao drogu. To je jako teško, a što sam znala da u našoj zemlji postoji mnogo narkomana svuda, ali tužno je videti devojke od 18, 20, 22 godine da su postale toliki zavisnici i da... E pa one su u tom prvom paviljonu. Kao i u muškom, tako i u ženskom bloku, mnogo je povratnika. Pa i u ženskim zatvorima ima velikog broja povrata, upravo iz razloga jer su te, da kažem, osuđenice najčešće zavisnice od psihoaktivnih supstanci ili od alkohola i onda je to uzrok za njihovo tako krimogeno ponašanje i zbog toga se i vraćaju u zavod. Znate, ima određen procenat osuđenica koje vole da su u zatvoru. One se stalno vraćaju. Tu im je obezbeđen smeštaj, stalno čine krivična dela, lakša, teža, krađe, razbojništva, prodaja narkotika i imaju nekoliko kazni koje treba da izdrže. I onda se prijavljuju uglavnom tu kad počinje kraj jeseni, početak zime pa bude navala, oni koje se dobrovoljno javljaju na izdržavanje kazni. Ja sam imala sreću da me smeste u drugi zatvoreni paviljon. On se popularno zove Hajat. Zašto? Podeljen je u 8, čini mi se, 8 soba, koje su 4 krevetne, 8 krevetne. Svaka soba ima kupatilo,
i svaka soba ima TV. Postoji velika TV sala u kojoj se provodi slobodno vreme. Tako da je to što se tehničkog momenta tiče najkomforniji paviljon. Zatvoren paviljon znači da ne možete da, vrata su popularni, blind, čelična, otvara ih samo straža pod nadzorom. Dakle, u tim zatvorima, po pričama nekih mladih ljudi koji su negde i u popravnim domovima i u zatvorima, je zaista sve samo nije rehabilitacija. Bilo mi je strašno da se nađem u tom okruženju, ali upoznala sam mnogo žena koje su počinile različita krivična dela. Od zlostavljanja dece, te baš ne prolaze dobro. Nekoliko njih, za nekoliko žena, dve u stvari, znam dok sam ja bila, morale su biti čuvane od drugih osuđenica i delimično izolovane. Jer kakvi god kriminalci bili, niko ne voli da se deca povređuju. Tako da sam se isprijateljila i upoznala mnogo osuđenica. Kad sam u drugi paviljon, vas uvodi komandirica. Ulazi se u sobu koju su odredili za vas i sad u sobi ima, evo, u prvoj sobi u kojoj sam bila, bilo je 6 osuđenica. Lepo me dočekaju i odmah me upoznaju sa kućnim redom. Sme se to, ne sme se to. Ono što vam je dom, to je krevet i jedna kaseta. Tu je sve ono što možete da stavite i mora biti pod ključem. Česte su krađe, kasete se obijaju, može da se ukrade, naročito kod osuđenica koje imaju redovna primanja spolja, kojima rođeni šalju novac i u paketima, jel da, poklone. A da vam kažem još nešto. Ja sam imala stalna primanja. Neke osuđenice, neću reći sve, koje nemaju stalna primanja, su spremna na sve. Da bi dobile 2 kašikice kafe, cigaretu, pomorandžu, sok. Sve se u zatvoru može kupiti. Možete kupiti jogurt, možete kupiti trenerku, možete kupiti spremanje sobe, možete kupiti brisanje toaleta i sve košta. 3 cigare, 5 cigara, kutija cigareta, sve može da se kupi. Tu ne mislim samo na kantinu, nego i među osuđenicama. Zatvorena sredina, sredina koja je izolovana od stvarnosti, a zatvor to svakako jeste, naravno da iziskuje zadovoljenje raznih poriva na razne načine. I ti načini uglavnom nisu adekvatni upravo zbog toga što nema adekvatne psihološke, psihoterapijske podrške. Da postoji takva podrška, pretpostavljam da bi mnogi ljudi prošli manje oštećeni kroz ceo sistem. Dakle, da, taj situacioni homoseksualizam, nasilje i sve ono što negde mi svi znamo da postoji, možda ne znamo prave oblike i ne znamo pravu težinu sa kojom se susreću zatvorenici u tim svojim ćelijama, odnosno u tim svojim danima u kojima žive život tamo. Upoznala sam 3 intelektualke koje nisu uspele da se nose sa zatvorskim pravilima. I jedna i druga su psihički zastranile i pošto sam dugo bila, videla sam da taj deo odbijanja i neprihvatanja napreduje i one su za
4 godine, još uvek su tamo, postale potpuno drugačije žene od onih koje sam upoznala na startu. Toga mi je jako žao da, eto, vidite, neko jednostavno nije toliko psihološki jak da može da izdrži sve to. Ili su se vraćale u događaj, obe su osuđene za ubistvo, ili su postale odbojne prema okolini. A kako mi osuđenice kažemo, straža za sve ima rešenje. Za svaki konflikt, za svaku svađu, za svako psihološko i fizičko zlostavljanje imaju rešenje. Postoje samice i izolacije. Žene koje grubo prekrše kućni red, disciplinskim postupkom bivaju smeštene na nekoliko dana ili nekoliko nedelja u samicu. U samici je samo krevet i toalet, ništa više. A one koje su agresivne budu smeštene u izolaciju. Tu je krevet na kome su vezane kaiševima. Da bi dobio meru samice, mora da bude učinjen neki teži prekršaj. Pa s obzirom da je samica najteži oblik, jel tako, izolacije i kazne u zatvoru, možete da pretpostavite čemu služi, dakle, i možete da pretpostavite koliki značaj ima za svakog od nas. Čovek je društveno, socijalno biće, ne može da živi bez drugih ljudi, ne može da živi bez pripadanja, ne može da živi bez ljubavi. A ako se to uradi na ovakav način, naravno da to ima traumatičnu posledicu, ali opet kažem, svrha svih tih kazni zajedno i represivnih metoda i svih ostalih metoda mora da ima jedan jedinstveni cilj, a to je poboljšanje ličnosti tog pojedinca, odnosno razvitak njegovih kapaciteta da se nesmetano opet vrati u društvo i da ne počini ponovo dela. Znam da će kolege koje rade u zatvorima reći da je to nemoguće, da je to mnogo teško i da naravno ni oni ne mogu da postignu jer imamo veliki broj zatvorenika, imamo veliki broj takvih slučajeva, ali ja opet razmišljam malo pre nego što dođe zatvor, postoji život u zajednici, postoje deca, postoje mladi koji već na ranom uzrastu pokazuju specifičnosti svog karaktera i pokazuju neke prijemčivosti ka alkoholizmu, ka delikvenciji, ka svim tim društveno neprihvatljivim ponašanjima, pa možemo i tada da delujemo. Pre nego što dođe do tog zatvora, da rehabilitujemo, da pružimo podršku, da pružimo adekvatnu psihološku pomoć, da jednostavno budemo, da prihvatimo tu svu svoju decu na onaj način na koji su zaslužili da budu prihvaćeni. Ima mnogo i mladih koje su sklone samopovređivanju, ima i samopovređivanja. To ne može da prođe nekažnjeno, a ne može ni da se sanira drugačije nego samo izolacija. Tako da devojke koje su sekle vene, pokušavale da se obese, morale su određeno vreme da provedu u samici. Naravno, u sklopu zatvora je i ambulanta sa stacionarnim delom. Prvo se saniraju povrede i idu na savjetovanje kod psihologa, sigurno, ali moraju da provedu određen broj dana u izolaciji i naravno pod terapiju. Do samopovređivanja u toku izdržavanja kazne dolazi najčešće zbog lošeg psihičkog stanja. Sama ta okolnost da si lišen slobode i da se nalaziš u uslovima zatvorenog tipa verovatno na čoveka deluje mnogo teško i onda u tim situacijama mislim da je najbitnije da se lice koje se nalazi na izdržavanju javi psihijatru u zatvorskoj bolnici da potraži terapiju koja bi mu odgovarala da može da prebrodi taj period. Jer zbog te, da kažem, i anksioznosti i depresije i svih tih momenata koji
pogubno utiču na njega, može da dođe do samopovređivanja, a oni često uspeju da unesu predmete kojima mogu da se samopovrede. Ono što me je takođe prilično iznenadilo je veliki broj homoseksualnih veza u zatvoru. Ja ne smatram da su homoseksualne veze prirodne, ali nisam protivnik tih veza, jer smatram da svako ima pravo da se opredeli na seksualni život kakav mu odgovara. Međutim, u zatvoru je to vrlo neobično. U homoseksualne veze ulaze osuđenice koje su na slobodi bile heteroseksualne. Mnoge svađe, mnoga povređivanja se dešavaju zbog homoseksualnih veza. Tako da me je broj tih veza začudio i ja sam se jednom prilikom obratila psihologu u centralnoj zatvorskoj bolnici da mi objasni kako je to moguće da neko ko normalna devojka živi heteroseksualnim životom na slobodi postaje homoseksualna u zatvoru. Ta fina gospođa Tanja mi je odgovorila da je to, da su o tom fenomenu napisane studije. Dala mi je jednu knjigu da pročitam, sada se ne sećam zaista autora, a ona mi je dobrih sat i po objašnjavala, bila je toliko ljubazna da mi posveti vreme i odgovore. Ono što bih rekla da sam razumela iz toga je da se taj fenomen naziva situacioni sindrom. Devojke i žene su prepuštene jedna drugima i valjda iz poveravanja to pređe u neki nivo nežnosti, a kasnije još i više, pa se to tako završi. Što se tiče straže i službe za prevaspitavanje, to je zabranjeno, nije dozvoljeno. Međutim, ipak se dešava i nije to tako sad baš vidljivo, ni jako uočljivo da bi smetalo drugim. Apsolutno, svaka represivna metoda, zatvor, jeste to, na nas ostavlja posledice. I sada će neki reći, pa dobro, i treba da ostavi zato što je taj neko počinio nekome nešto loše, pa se našao u toj sredini. Da, ali opet je ona druga stvar koju stalno spominjemo. Šta je cilj svih nas? Da li je cilj da taj neko bude gori nego što je bio ili da bude bolji? I sigurna sam da traume koje se prežive u zatvorima, logorima, mi smo kroz istoriju zaista bogati bili svim tim situacijama i svim tim epohama, i itekako ostavljaju posljedice na psihičko zdravlje i itekako je potrebna podrška. Ali je potrebna podrška i nakon izlaska. Dakle, potrebna je psihološka podrška i resocijalizacija i uključivanje u društvo, inkluzija u društvo svih onih koji su to negde preživeli. I zaista mora da postoji možda veća briga za tu resocijalizaciju tih ljudi nego za neke druge kategorije stanovništva. Je zaista važno da taj neko ko je proveo vreme u zatvoru, koji je preživeo nešto što je preživeo i negde ima dobru volju da se vrati u zajednicu, da zaista imamo mogućnosti da mu pružimo da živi pristojan život i da bude negde ravnopravan član društva, da može da se zaposli, da može da osnuje porodicu. To su vrlo važne stvari, jer ako toga nema, mi zaista onda najviše gubimo i kao društvo i kao pojedinci. Kod osuđenih lica mnogo je bitna podrška najuže porodice, podrška partnera, dece, da bi taj, da kažem, psihički momenat koji je mnogo bitan u toku izdržavanja kazne mogao da prebrodi lakše uz stalne kontakte, uz posete, uz telefonske pozive, naravno odlasci na razgovor kod vaspitača, rad, obuka,
na neki način brže vreme prođe u toku izdržavanja te kazne i lice se sprema za izlazak na slobodu na neki način. Kad su posete, ima nekoliko trudnih osuđenica ili ostanu trudne kad dođe poseta bračnog partnera ili dođu trudne. Znači tu su do porođaja, bebice su tu, ne rade i eto, radost novog življenja. To nije paviljon, to su posebne prostorije u sklopu ženskog zatvora gde su žene sa decom i tu su, da kažem, posebni uslovi prilagođeni deci da bi ta deca mogla normalno da funkcionišu uz majku koja se nalazi na izdržavanju kazne. Često se dešava i porođaj u toku izdržavanja kazne. Porođaj se obavlja u bolnici Požarevcu i taj podatak da je dete rođeno u toku izdržavanja kazne se ne unosi u knjigu rođenih, već samo piše da je dete porođeno u opštoj bolnici u Požarevcu. Sve osuđenice, 300 nas smo nežne i radosne kad pogledamo ta mala bića koja su se rodila u zatvoru. Rodila se u zatvoru u porodilištu. I oni trčkaju, imaju deo koji je predviđen za njih. Mame mogu da izvode decu u kolicima, da ih prošetaju i onda uvek rademo priliku da pogledamo bebice i da se poigramo sa njima. U principu je zabranjeno, ali i komandirice progledaju kroz prste. I tu su mali škeci koje svaki put kad idemo u trpezariju na ručak, doručak, večeru, ih vidimo da su tu. I eto, mesto rođenja im je Požarevački kazneno-popravni zavod. I mame su srećne. Tu je pa je tu. Odu sa njima kući i... U ženskom zatvoru, u ovom delu i posebnim prostorijama gde majke provode vreme sa svojom decom, ja mislim da je to mnogo bitno zato što muški osuđenici nemaju tu mogućnost, a za ženu koja je osuđena, ja mislim da je velika stvar da može da provede vreme pored svog deteta, pogotovo to su bebe jako malog uzrasta i onda sama činjenica da im je to dozvoljeno mnogo znači za njihovo psihičko stanje i za vladanje uopšte na tom izdržavanju kazne. Kako sam ja preživela tih 5 godina, pa kažem vam, zavolela sam dane. Svaki dan je bliži onom zadnjem. Trudila sam se da se maksimalno posvetim poslu i svim vanposlovnim aktivnostima, a ženski zatvor u Požarevcu obiluje mogućnostima da se žene bave raznim stvarima. I život u zatvoru vam je stalno čekanje. Ovo što ja nisam odustala ni sada, a ni tada, je stalno čekanje da mi se reši sledeći zahtev za ponavljanje postupka, pa onda žalba apelacionom sudu, pa ponovo zahtev. Ali stalno čekanje. Čeka se da čeka osuđenica da joj stigne pismo. Pa danas niko više ne piše. Ali nama je tamo pismo zlata vredno. Da dobije razglednicu. Da dobije paket i naravno da dođe poseta. Da dođu. Postoji lepa prostorija za posete gde i osuđenice iz zatvorenog paviljona mogu da primaju posete, nisu baš tako izolovane. Jednomesečno mogu da dođu dok je u zatvorenom paviljonu. Jednomesečno može da dođe rodbina, porodica, tako da sam i ja čekala moju porodicu da dođe. Dolazila mi je ćerka, dolazio mi je unuk, moj otac i moja pomajka. A ono što je bitno, dok u zatvorenom paviljonu posete ne može da dođe niko od prijatelja, samo krvno srodstvo do 4. kolena. Samo oni mogu da dođu u posetu.
ali i to je dovoljno, dajte da vas vidim. Tako da u tom neprekidnom čekanju prođe jedan mesec, drugi, peti, pa prođe i godina. Porodica je ključna, podrška porodice je ključna u svakom, u svačijem životu. Da li je to neko dete u pitanju ili odrasla osoba, svakako je porodica ključ, baza odakle sve polazi. I uvek kada tražimo etiologiju nastanka svakog ponašanja, tražimo uvek u primarnoj porodici. I verovatno mnogi mladi ljudi koji su dospeli da dođu u sukob sa zakonom nisu imali tu adekvatnu podršku porodice. Uglavnom su imali disfunkcionalne porodice, porodice nepotpune porodice, porodice koje nisu imale mogućnosti da ih podrže u njihovom razvoju. I oni su se borili na svoje načine da dođu do izražaja, da dođu do pripadnosti. Nažalost, uvek su to neke grupe, marginalizovane grupe, već prestupničke grupe koje ih svesrdno prihvate i negde kod njih pospeše tu vrstu razvijanja takvog ponašanja. Dakle, porodica je ključ uspeha svakog pojedinca, koliko može da pomogne i da da vetar u leđa, toliko može da otera, jel tako, svaku mladu osobu i u prestupništvo može da ga otera na rub i ivicu života. Posle dve godine sam napredovala i bila sam premeštena u poluotvoreni paviljon. E, to je sad potpuno drugačija priča od zatvorenog paviljona. U poluotvorenom paviljonu se radi u sklopu kruga zatvora postoji ogroman krojački pogon gde rade i osuđenice iz zatvorenog paviljona, ali četvrti paviljon i treći se nazivaju radni paviljoni. 90% osuđenica, sem one koje su bolesne i nisu, lekar je doneo rešenje da ne mogu, da su nesposobne za rad, one ne rade. A poslovi su razni. Znači, sve u zatvoru, sem nadzora, prevaspitnog programa, obavljaju osuđenice. One rade i u restoranu gde za stražu i za zaposlene u zatvoru, u praonici veša, u bašti, u trpezariji, u kurirstvu, to sve rade osuđenici iz poluotvorenog paviljona. Tako da mi je posle dve godine dolazak u poluotvoreni paviljon bio maltene da sam na slobodi. Jer je dozvoljeno kretanje kroz zatvorski krug kako posao nalaže. I to je znači prepodne je posao, popodne je široko za ono što može da se radi. Postoji teren za košarku i odbojku, može sportom da se bavimo, šetalište, frizerski salon, gde mogu osuđenice da odu da se ofarbaju, nameste frizuru. Postoje, to zatvor uradi i to je vrlo dobro, postoje različiti kursevi koje osuđenice mogu da završe. Recimo za pedikir, manikir, frizer, krojač. I na diplomama ne piše da je taj kurs završen u zatvoru, tako da te diplome važe i posle izlaska iz zatvora. Mnogo je bitno da je osuđeno lice zaposleno, da je radno angažovano u kazneno-popravnom zavodu. To pre svega radi njegove psihe, radi, da kažem, provođenja kvalitetnijeg vremena u toku izdržavanja kazne, a i radi mišljenja vaspitača, odnosno službe zavoda, koje to mišljenje mnogo utiče na odluku suda o uslovnom otpustu. Dakle, lice koje je radno angažovano, koje nije više puta disciplinski kažnjavano za teže disciplinske prestupe, prekršaje, to lice ima uslov da izađe. Postoji deo napretka koji opet treba da prođe, jel da, neko vreme, jedna godinica, da bi se dobio slobodan izlazak u grad. To su jednomesečno može da se odlazi u grad Požarevac, opet kažem, ko stekne, eto tu privilegiju i nema ni jednu mrlju u svom kartonu.
A znate, sve se osuđenice trude da to dostignu i da dobiju slobodan vikend za koji će da odu kući i da im dođu njihovi mili i dragi da odu sa njima u grad. Tako da to na mesec, i zbog toga se izbegavaju nasilje, naopako tuča koje u poluotvorenom paviljonu, pa da ga spuste u zatvoreni, da ponovo iz početka ide. Mnoge stvari se prećute, a i osuđenice su disciplinovane, pa i to izbegavaju, kome će štetu napraviti, nego i sebi i drugoj osuđenici. Mada ne kažem da nema malo podmetanja nogu. Da bi neko dobio izlazak na vikend, to je jedna od pogodnosti osuđenih lica. To se najčešće dešava licima koja su u poluotvorenom ili otvorenom tretmanu. I to je znači mišljenje vaspitača da to lice može da boravi određeni vikend na slobodi u prisustvu svoje porodice na određenoj teritoriji, odnosno na određenoj adresi. Kad se stigne do toga da je dozvoljen izlazak u grad, onda je to divno. Skupimo se nas nekoliko i zajedno odemo u Požarevac ujutro od 8 do uveče do 8. Obiđemo kafiće, šetalište, parkove, jedemo negde u restoranu, provedemo se i vratimo. To vam je blago. Ne može to razumeti niko ko je kod kuće, pa se spremi za izlazak, pa ode u grad. Ne, ovo ceo mesec čekate da se dogodi taj jedan dan. Što se tiče uslovnih otpusta u zatvoru za žene u Požarevcu, u Krivičnom zakonu Republike Srbije piše da se uslovni otpust, osuđenik može podneti molbu za uslovni otpust ako je izdržao 2/3 kazne. Iako nema disciplinskih prestupa, korektnog je ponašanja i ostvario je napredak koji služba za tretman, odnosno vaspitači, individualno, na osob, donose. E da vam kažem, u zatvoru u Požarevcu niko od žena ne ostvari maksimalan napredak do 2/3 kazne. Zbog ovoga sam ja pisala direktoru za izvršenje krivičnih sankcija u Beogradu i pitala zašto se taj deo zakona da se na 2/3 kazne otpusti osuđenica iz zatvora ne sprovodi u KPZ u Požarevcu. Zbog toga sam ja imala problema sa prevaspitnom službom. Prvo, njih nema dovoljno da bi mogli individualno da se bave svakom osuđenicom. Drugo, taj posao rade brzo i neodgovorno. Na stražu, na komandirice, vođe smene, zaposlene u zatvoru, nemam ni jednu reč da kažem ružnu. Na prevasputnu službu imam. Ono što insistiraju, a verujem da ima još osuđenih lica i u ženskom i u muškom zatvoru u koji su u ovoj situaciji kao ja, da neprekidno tvrde da nisu krivi, ali i da mogu to da dokažu, a da se po tom pitanju ništa ne radi. Jedan od uslova da se dobije uslovni otpust je da se delo prizna. Ja ga nisam priznala. Većina prizna. Mi koji se bavimo ljudima i mi, da kažem, iz humanističkih društvenih profesija, uvek govorimo o velikom uticaju društva i socijalne sredine u kojoj odrasta jedinka, jer da nije tako, zaista naše profesije bi bile besmislene, jel tako? Dobijamo ono što dobijamo, nasleđe, mi ne možemo na to da utičemo i to je to. Dakle, nema nam promene. A onda nas život ubedi i primeri sa kojima smo dolazili i profesionalno u dodir i primeri svakog od nas iz privatnog života da postoje ljudi koji
su apsolutno imali jako teške uslove života, da su izrasli u dobre ljude i obrnuto. Dakle, sredina i tekako utiče na oblikovanje naše ličnosti, utiče na naš formiranje našeg karaktera, a temperamenti i boje koje smo poneli rođenjem, one negde ostaju zauvek naše, samo formirane onako kako je sredina to želala. Za prevaspitnu službu nemam reči hvale. To su neiskusne. Koliko ja znam, samo dva psihologa. Nisam 100% sigurna, za jednu vaspitačicu znam da je psiholog i za jednog muškarca psihologa. Ovo su sve socijalni radnici. I znate šta, jako malo vremena sa osuđenicama. Prvo, naravno, trebalo bi neko da se osvrne na to da ih ima jako malo i da je u stvari ovo što ja kažem i nemoguće uraditi. Ali taj postupak razmatranja na godinu dana, na godinu dana, to je cela godina. I to dobije se napredak iz B2 u B1. Možeš misliti, još u grupi B. Pa kada ćeš tići do A? 6 meseci pred izlazak. Kao i ja. Moramo da tražimo, uvek da tragamo za mehanizmima koji čoveka mogu da vrate na pravi put. I jedino je ljubav i prihvatanje zapravo taj put. Sloboda posle toliko godina iza brave nije joj došla kao olakšanje, jer strah je sada još veći. Kad sam izašla iz zatvora, kad sam počela da srećem ljude u civilu koji slobodno šetaju gradom, vidim crvenu kosu pa me podsjeti na tu i tu komandiricu, pa vidim hoda ovako pa me podsjeti na ono, znate kako to? E, to je ono na šta ne može čovek da utiče. Na neke momente ne može da se utiče. Pa sam boravak u zatvorenim uslovima sigurno da ostavlja posledice na lice. Sad je tu najbitnija psiha čoveka, da li je jaka ili slabija. Ako je jaka, čovek se izbori i nađe neku motivaciju na slobodi. Ukoliko je slaba, onda mislim da je neophodan odlazak kod psihijatra ili barem kod psihologa nakon izlaska iz zatvora, da bi se, da kažem, ta psiha malo smirila, jer opet to nisu uslovi koji su uobičajeni. Nemam ja noćnih mora ni za oštećeno koji je preminuo, ni za 5 godina u zatvoru. Ja idem dalje. Ja živim i borim se još uvek. Živim za moga unuka, za moju ćerku. Volim prijatelje koji su mi ostali, koji nisu, nisam ih više ni kontaktirala. Smatram da sam bila privremeno mrtva za neke ljude i da sad vidim gde je ko, da je selekcija napravljena, pa sad baš neću sesti pa plakati za onima koji su otišli. Mogli su oni bez mene, zašto da ih zovem sada? Ja i dalje. Nije to bes. To je jednostavno tako, život se nastavio. I šta sad mi da pričamo posle 5 godina gde mi nisi poslala ni jednu razglednicu? Živimo živote. No, srećna sam što su mnogi i ostali. A naročito moja porodica, moji najbliži, oni su tu i mi idemo dalje. Nakon izlaska iz zatvora, za ta lica je, ono kao što sam već malo pre rekla, najbitnija ta podrška porodice, da ima gde i kome da se vrati kad izađe na slobodu i onda da se radi na nekom radnom angažovanju na slobodi, da ne bi opet posustao i vratio se u neku krimogenu sredinu. Mislim da ta negde politika mora da bude fleksibilnija, da onaj ko izađe iz zatvora, ko negde pokaže i dokaže da se promenio, da želi da se zaposli, da mu se to na neki način omogući. To su neki zakonski okviri koji zaista mogu da budu prilagođeni. Ne znam kako je sad, ali ja mislim da možda negde i ide u tom toku, ka tom cilju. Ali ono što je važno, da imaju jako puno problema da nađu posao, imaju jako puno problema da
čak i osnuju porodicu, da se nekome predstave, da kažu istinu o sebi. Dakle, ono što je negde put rehabilitacije jeste shvatanje, prihvatanje da smo bolesni, kada pričamo o nekim bolestima. Isto tako kada pričamo o kriminalu, ono što je jako važno jeste da osvestimo i da prihvatimo da smo učinili nešto što nije dobro. I to je put našeg iscelenja, to je put našeg negde oslobađanja od svih tih lanaca. Ako je to moguće, onda društvo to mora da podrži. Društvo mora da napravi takav mehanizam da taj neko ko zaista se promeni i zaista pronađe sebe, da ima priliku da to sprovede u delo, da ga negde sistem nekoči, da ga društvo, sredina negde opet ne stavljaju u zidove, u okvire i odbacuju, jer onda nemamo mogućnost da taj neko postane ravnopravan član društva. Kod nas se teško ili nikako može oboriti pravosnažna presuda. Pa sam tako uložila 7 zahteva za ponavljanje postupka. Od tih 7 zahteva čak u jednom se pojavio očevidac koji je u komšiluku posmatrao ovaj ceo događaj i koji je rekao da sam ležala onesvešćena, čak je drugookrivljeni i njemu zapretio. Sud je rekao da nije dovoljno dugo prisustvovao događaju. Obratila sam se republičkim ustanovama, medicinskim republičkim ustanovama, da mi pomognu da pogledaju šta se to dogodilo. Tako da sam kompletan sudski materijal odnela u VMA, načelniku sudske medicine Ivici Milosavljeviću, koji je pogledao sa svojim kolegama to sve i rekao naopako šta su vam uradili. Tada mi je VMA izradio novo veštačenje, znači kažem da je to bio konzilijum lekara i renomiranih stručnjaka sudske medicine, u kojim potpuno isključuju moju krivicu i u odnosu na količinu alkoholemije, odnosno visinu alkoholemije i na povrede koje je oštećeni zadobio. I taj zahtev za ponavljanje nije odbijen u Novosadskom višem sudu i u apelacionom. Zatim mi je veštačio Institut za sudsku medicinu u Novom Sadu, znači gde je oštećeni preminuo, gde je rađena obdukcija. Također, sagledavajući celokupan sudski materijal, i oni me potpuno isključuju kao krivca. Nemoguće. I taj, svi postupci su mi odbijeni da bi u zatvoru došlo do jednog fantastičnog otkrića. Na moju molbu, policijska uprava Novosadska mi šalje dopis. Ja sam poslala molbu, pravo da vam kažem, nisam se ni nadala da će mi odgovoriti ljudi. Kažite mi šta ste uradili sa predmetima, sa oruđem kojim su nanete povrede, sa biološkim tragovima, krv, DNK, otisci prsti, šta god. Poslali su mi dopis da nikada ni tužilaštvo, ni sudija nisu zatražili da se te stvari analiziraju. One su i dan danas u kriminalističko-forenzičkoj laboratoriji u Novom Sadu i kako mi je načelnik policijske uprave odgovorio, i nalazit će se tu dok ne stigne naređenje za njihovu analizu. Znači, kako sam ja to osuđena? Ja nisam držala tu šipku, na njoj nema mojih tragova. Ja nisam na leđima oštećenog nanela 17 povreda. Čak i ako je sud poverovao da sam ga udarala dok je ležao na leđima, odakle mu povrede na leđima? E, na taj deo, znači, već je Novosadska policija degradirana nepriznavanjem
alkoholemije, ja sam i Novosadsku saobraćajnu policiju obavestila da sud nije uvažio ono što su oni izmerili. Oni su ljudi bili zaprepašćeni i odmah mi dostavili od Ministarstva za ekonomiju i regionalni razvoj sertifikat o ispravnosti alkomera koji je tada upotrebljen da bi se meni izmerila alkoholemija. Predlog za ponavljanje postupka se podnosi prvostepenom sudu koji je donao prvostepenu odluku. Uz predlog za ponavljanje postupka moraju da se iznesu novi dokazi i nove činjenice. Ukoliko ne postoje novi dokazi i nove činjenice, odbiće se predlog za ponavljanje postupka. Ukoliko zaista postoje, sud će da donese rešenje, usvojit će predlog za ponavljanje postupka i postupak će krenuti iz početka. Uz znači nove dokaze koji će da budu predmet ovog dokaznog novog postupka. U Ustavnom sudu mi je odbijeni zahtev za ponavljanje krivičnog postupka, odbijeni zahtev Apelacionog suda u Novom Sadu, gde molim Ustavni sud, jer u ovom članu 34 Ustava rekoh, postoji jedan odeljak u kom se kaže da izuzetno se krivični postupak može ponoviti ako se iznesu novi dokazi i ako je u prethodnom postupku, u sudskom postupku, došlo do bitnih povreda krivičnog postupka. Pa zar nije povreda krivičnog postupka što nije svi ti tragovi nisu prikazani na sudu pa rečeno aha, evo tu je tvoje, kriva si, rekonstrukcija događanja, tako i tako je bilo, kriva si, idi iz zatvor, idem dignute glave i gotovo. U praksi se retko događa da sud usvoji predlog za ponavljanje postupka i da postupak ponovni krene. Dešava se u slučajevima ukoliko je licu suđeno u odsustvu, pa se to lice naknadno pojavi i zahteva da mu se sudi u njegovom prisustvu. U tim situacijama sud skoro uvek usvoji predlog za ponavljanje postupka.